Željko Hatlak, star 56 godina, nestao je 24. februara u Varaždinu, u Hrvatskoj. On je pronađen 7. marta u kući u Varaždinu. Policija je saopštila da je on likvidiran sa 2 hica. Ubica mu je pucao u glavu. Željko je nestao 24. februara, a nestanak je prijavljen 5. marta. Policija je dobila dojavu da su kola od Željka u jednoj ulici u Varaždinu, nedaleko od mesta stanovanja. Policija je izvršila pretres njegove kuće, gde je i pronašla njegovo telo. Policija je pronašla Željka u sobi. On je imao 2 prostreljene rane na glavi. Željko se ni sa kim u ulici nije previše družio, bio je povučen. U toj kući živeo je sam i retko su ga viđali. Neko vreme radio je u inostranstvu. Bar im je tako govorio u prolazu, kad bi ga pitali, ali detalje iz njegovog života ne zna niko. Pre nekih mjesec dana na njegovu kapiju došlo je nekoliko muškaraca. Došli su u nekom tamnom, većem automobilu, tipa Audi ili Mercedes, ističe njegov komšija. I dodaje da su se nećkali oko ulaska u njegovo dvorište. Jedan je u tom trenutku i telefonirao. Verujem da su ga tražili ciljano, no kratko su se zadržali i otišli, ističe komšija. Policija je privela jednu osobu na informativni razgovor. Likvidacija Željka Hatlaka je prava misterija kako za njegove poznanike, tako i za policiju. Šta je tačan motiv ove likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku.